koji je pred krajem emisije ona. Poznata je po hitovima Ljubi, Bal, Jasno mi je, Ljubav u bojama, Čujem da dolaziš u grad i naravno Kruna. I sa ovom posljednjom predstavljala nas je i na Euroviziji 2019. Bila je učesnik i dečije Eurovizije, a prošlu godinu pamtit će kao najlepšu, kao godinu kada je postala i mama. Vraća se na scenu, možda baš sa ovim razgovorom za K1. Draga, ljupka, prodorno glasa, Nevena Božović. Jel se vraćaš na scenu ovako što kažu posle ovog porodijskog, sad ovako? Ovo mi je prvo gostovanje posle ove velike pauze. Prvo zbog korone, pa onda zbog mojih privatnih obaveza, tako da ti znaš da ja retko kad gostujem, kad nemam ništa baš u ovom trenutku novo da predstavim, ali mogu da kažem da je početak, da se polako vraćam svom poslu. I ovo je bilo zato što sam ja dosadna. Ja svake nedelje, jesi možda sad, non stop, tako da je i Nevena je mnogo dobra da vam kažem, barem prema meni. I onda ona dođe i kaže na kraju, e, Natalija, stvarno sada mogu. Dobro, sad imaš jedan razlog zato što ćeš se vratiti nastupima. U toku su probe, tako, za tvoj nastup. Sad ne znam da li je nastup komercijalnog karaktera ili event. Pa nije. Još uvek ne najavljujem, ali ono što mi je najbitnije je da sam se vratila muzičarima i probama, to mi je negde sad i primarna stvar, da zapravo to sve zvuči kako treba, jer pauza muzičarima i od 7 dana je velika. Mnogo velika. A mi smo svi nekako imali pauzu jeste zbog korone, da, i to sve. I evo sad se nekako, ja sam sa Borisom Režaka pričala, koji navija za tebe, Nevena, koji napravio bolju najavu nego ja. I to samo govori koliko su te svi željni, otprilike i kolege i mi ovde. I on kaže, nekako se sve, kaže, vraća ponovo. Tako imam neki poseban žar, pa ne znam, on učestvuje na Beogradskom proleću. Verujem da i ti sada probe, sve to. Znam da niste zaboravili da pevate, odnosno oni da sviraju, ali kakav je osjećaj kad se ponovo vratite, svi se vidite ponovo i to? Pa ja mislim zapravo i oko od prošle godine se nešto dešava da se tek sad neke stvari, mislim, ljudi su drugačiji, publika je drugačija i negde su se možda svi malo opušteniji u prostoru nekom gde slušaju nekoga, svi su nekako bili u strahu, mogu to slobodno da kažem. Onda smo i mi muzičari bili kao krivci neki, pa mi pevamo, a sa druge strane je loša situacija. Tako da jeste nam bilo najteže. Moja sreća je bila to što su mi se neke i privatne stvari izdešavale u sklopu te pauze. Da. Gde je stvarno bilo... I na svu sreću lepe, pa si onda nekako... Tako je, gde stvarno ja nisam želela uopšte da kada pre svega naši lekari su 24 časa negde u nekim bolnicama i tako dalje, spašavaju živote, da ja sad imam želju da radim. Apsolutno nisam imala nikakvu želju. Nisam ni imala ni problem sa tim. To je za mene bilo ne. Dobro, da. Čak i da nisi bila u blagoslovnom stanju, u stvari ne bi nastupala. Nije bilo pametno. To je došlo i kasnije. Onda je ta opravdana pauza sledila, gde sam ja onako pomalo i radila čisto zbog sebe i nekog svog. Nikada ne pravim pauzu u smislu da jeste pauza ako su nastupi u pitanju, ali uvek se nešto snima, uvek se nešto deša, uvek se piše. I rekla sam u najavi, Nevena ima u jednoj ruci bebica, u drugoj ruci puna ruka novih pesama. Da. Koliko sad imaš novih pesama? Pa više ima pesama, ali sa svih strana nekako, i nešto i što ja pišem, i sad stvarno u ovom trenutku bih želela da pravu i procenu i neki svoj lični osjećaj da se to sklopi, da onda redom, kako se kaže, žargonski pustim svoj materijal. Tako da fokus je na tome, stvarno na novoj muzici i na pre svega nastupima, live nastupima sa muzičarima. Nekako ovo vreme nas je sve više odvuklo na društvene mreže i na to da je bitnije kakva će slika iz emisije biti u kojoj pevate, nego zapravo kako ste pevali. Tako da se ja trudim stvarno da... Evo, kad smo već kod slika, tu smo neke tvoje slike zatekli i morali smo da ih objavimo. Te tvoje plave oči su ti sinonim, pored naravno tvoje kose, koja je jednostavno nešto što te ističe i što te potvrđuje, samo to, taj vizualni identitet. Dobro, to nije isto, ovako je kad me Đikić sredi, Aleksandar Đikić, ali kad sam sama, to možda ovako izgleda. Pa dobro, to je takođe prirodno i ono što je tvoje, definitivno, to sam htjela da kažem, a evo vas sad u jednoj šetnjici i uživaš i odlično si se snašla u ulozi majke, da ti kažem. Koja bi poruka bila, eto, samo, ne bih mnogo žela da pričam o tome, koja bi poruka bila za buduće majke? Tebe je to, eto, kažem, to je jedna
lepa stvar, najlepša stvar u životu. U prošloj godini ti se desila i nekad tako bude i u budućim godinama. I koja je poruka za buduće majke, one koje su sad u drugom stanju? Evo, gledaju neve, pa, nekaš pogledaj. Ti si fenomenalno izgledaš. Vratila si liniju, čak si i oslabila, meni se čini. Pa moguće da, pa za sad je malo onako, neću reći napornije, meni ništa apsolutno nije teško, ali volim da stignem sve, da sve bude kako treba i onda to se vidi. Ali definitivno neke stvari ne znate i ne razumete dok vam se zapravo to ne ostvari. Onda vidite koliko je to veliko, koliko je to snažno, koliko je dragoceno, koliko... Ja sam stvarno uživala i pre u svojoj trudnoći, nisam se nešto opterećivala, to je sve, Bogu hvala, bilo nekako lagano za mene, stvarno nekako uživala sam u svakom danu. Tako da, sada je naravno najlepše na svetu, ne znam kako drugačije je to. Da, beba ima 7 meseci. Sedam meseci, da, ali ono što je meni neverovatno, da mnogo brzo vreme prolazi. Je li tako? To je nešto što mene brine, da. Je li iz dana u dan primetiš da je porasla? Da, da, i onda ja kažem i neke stvarčice kad su već male, posle 2 nedelje, i onda me moji najbliži kritikuju, pa to je normalno, pa znam, ali zašto tako brzo? Ali znam da je takav bio i moj tato, on je hteo da mi već budemo male, ali to stvarno nije moguće, tako da vidim da tu ima, da sam nasledila tu stranu. Da, dobro, obradovala si sve u porodici i u Nikolinoj porodici i neka ti samo tako bude. Ovdje bih stala sa tim privatnim pitanjima, ako se slaže da se vratimo u muzici, i ono što se desilo i o čemu se i dalje priča je taj izbor za pesmu za Euroviziju. Dobili smo ovogodišnju predstavnicu, ti si predstavnica iz 2019. godine, ali da kažem, još uvijek je to aktualno s obzirom da nam se desila korona i tako dalje. I ove godine te nismo iz poznatih razloga o kojima smo sada pričali gledali u tom revijalnom delu, a sljedeći ćeš sigurno biti. Evo, i Boris Režak je bio deo revijalnog tog programa Pesme za Euroviziju. Sigurno si propratila sve. Jesam, da, gledala sam finale onako od početka do kraja. I? Polufinale, onako po neki nastup koliko sam stigla, ali drago mi je što je toliku pažnju, mislim, Beovizija je uvek bila praćena kod nas, tu nema šta, od kad postoji, u stvari, izbor za pesmu Eurovizije, ali ove godine čini mi se da je onako baš bilo, i to mi je drago, zato što je to jedini festival muzički koji mi imamo, ja sam bila deo toga više puta, i nosim samo lepo iskustvo, ne znam šta drugo da kažem, drago mi je što je bilo puno izvođača i što se kod nas nešto tako dešava. Da li je bilo puno dobrih pesama? Pa bilo je interesantnih pesama, bilo je drugačijih. Mislim da je to u stvari i poenta Eurovizije uopšte. Ali negde ja, kada su ovakve festivali u pitanju i kada se pesme prezentuju ranije na YouTube-u, ja volim to da čujem uživo. Ja ne mogu da kažem da mi je nešto wow, super, ili neki izvođač, dok ja to ne vidim uživo. Kako to, ajde, kako izgleda, sve je to bitno, ali kako to zvuči. To sad pričaš o Konstrakti? I o svima. A svima? Dobro, ona me stvarno, mislim, očekivala sam interesantan nastup definitivno od nje i od te pesme. Sam očekivala dosta odmah. Sve ostale sam voljela da čujem uživo, jer znam i ja kad sam bila 2019. godine da je potpuno drugačiji utisak bio kada su me ljudi uživo čuli. To je, mislim, to je za Euroviziju najbitnije, koliko god bilo tamo. To sam imala priliku da doživim 3 puta, koliko god bile pesme tamo ovakve i onakve, jednostavnine, to su svi dobri pevači na evrovizijskoj sceni. Vi kad njih slušate na probama, koliko god vam nekad na YouTube-u kažeš pa nije ovo nešto, ti čuješ zapravo da su svi oni dobri pevači. Pa sami ti. Tako da je to, jer znam da je to najvažnije. Izvini, ja se naježih, evo, ponovo se ježim sad kad si dobila aplauz, definitivno. Ne znam kako je tebi. Ja volim Euroviziju, ja se ježim kad gledam i druge naše izvođače tamo svake godine, zato što znam kako je to i stvarno volim taj festival. Bez obzira što negde u našoj zemlji muzičari nisu baš ljubitelji Eurovizije, zato što se svake godine predstavi nešto što možda nije po našim nekim normama i našim vrednostima i tako dalje. Nikad svi zadovoljni. Nikad svi, da, ali opet, s druge strane, moram da kažem da svake godine dobra pesma pobedi. Na ovakav ili onakav način. Pa jeste. Jeste. I tako je bilo i 2019. godine i kruna, ali posle 2019. Eurovizije ti si nastavila i da snimaš i da radiš i da napraviš jednu obradu Zdravka Čolića, produži dalje, koja se sluša na radio stanicama često, imati na YouTube-u spot koji je nekako
našao svoj put do publike brzo. Uprko sa svim obradama, nisu neke sve baš prošle, da kažem. U tom projektu Zvezde pevaju zvezde, tvoja pesma, odnosno tvoja obrada je prošla. Pa jeste, ljudi je slušaju i dalje, pogotovo kad sam negde na letovanju i tako kad čujem da ljudi na privatnim nekim zabavama i čak i bendovi tu verziju izvode. To je bio za mene mač sa dve oštrice iz razloga što je to veliki hit koji ljudi znaju takav kakav jeste, zato što izvodi najveće zvezde sa naših prostora, Zdravko Čolić i onda... Pisao Bora Čorba, je li tako? Jeste, da. Da, on je pisao tekst, da. Tako je. I eto, drago mi je što je on baš isto želeo da pohvalio me. On je radio tekst, da. I ja sam odmah rekla, super, može, a onda s druge strane kad sam shvatila šta treba uraditi, onda nije bila, ali mlada ekipa je radila i aranžman i nekako smo napravili neki malo drugačiji zvuk, a opet je ta pesma tako kakva jeste, tu ne treba ništa. To je mnogo velika hrabrost za tebe, meni se čini. Pa jeste, ja sam se u jednom trenutku bojala da to, mislim, ljudi vole tu pesmu i verziju. Ali vole kada peva Zdravko Čolić, da. Vole Zdravko Čolića, sad ja tu nešto, ali je lepo prošlo, stvarno. Jeste, jeste. I posle se desila Ljubav u bojama kao retro jedan, potpuno stil, te se nameće pitanje kakav će biti taj sljedeći album, odnosno kakav će biti sljedeće pesme, kakve će biti, jer ne mogu ni ja da otkrijem šta je sljedeće i da li će biti možda neka balada, nije dugo bilo balada. Pa da, to, ja moram da kažem da je to, kad sam ja u pitanju, to znaju ljudi koji rade sa mnom godinama, to je najveći negde problem svrstati mene. Jer ti voliš ovo, volim, a voliš li ovo, volim i to, hoćemo li ovo, volim i ovo, i onda pošaljem tri potpuno različita pravca i zato što stvarno slušam svašta nešto, ali ovo je trenutak kada negde, kad sama sebi pišem i kad se ja tu najviše pitam, onda čini mi se da to najviše budem i ja. Kada je pesma u pitanju, kada je Ljubav u bojama u pitanju, želela sam da imam pesmu u stilu 80-ih, pa sam napravila i takvu melodiju i onda je aranžer i dobio negde input od mene kako želim da to zvuči, ali stvarno nisam očekivala da će ta pesma nekako vremenom da zaživi, to vidim po komentarima na YouTube-u, ja dnevno imam po 10-15 komentara, a ta pesma već ima 2-3 godine koliko. Da, da. Već, i ljudi se iznenađuju kad ih čuju i negde mislim da će ta pesma da ostane, nisam imala taj utisak kad sam je... Da, ali često se desi, jel ide sve po planu ili negde nemaš utisak, nešto si možda mogla i bolje? Da, pa... Kako kad? To se... Pa svima se desi. Desi se. Ja, ono što ja uđu sa sebe drugo mnogo bolje. Jel da? A kako... Kako ustaješ iz... A, Neveni je bubica pukla. A, Neveni je, kažu iz režije, pukla mi je bubica, sad će mikrofon da ti dodaju da pričaš na mikrofon. A nisu, jeste li čuli onda sve? Kažite mi šta je Nevena rekla, jer Nevena rekla jako važnu stvar. Ali evo, sad ćemo da rešimo taj tehnički problem. Bubica nam je, kaže kod Nevene Božović. Dakle, sad će neko da ti da, sad će da ti da mikrofon neko. Ovo je program u živo, šta da radimo, dešavaju nam se i takve stvari. Tamo sam i pitala kako, hoću da pitam, a kad krene nešto onako kako nismo planirali i puče bubica. Ali, evo ga, tu je i taj mikrofon, može slobodno, daj nam mikrofon. Sad ćemo da nastavimo razgovor, jer se čujemo sada. Nevene, htjela sam da te pitam, kad nešto ne krene onako kako si planirala, kako ustaješ iz poraza? Pa eto, posle te Eurovizije sam ustala kad sam se vratila, pa sve je to normalno. Normalno je kad ste na takmičenju da želite najbolje. Svi se takmičimo i želimo pobedu u tom trenutku, to je normalno. Tako da to mi je potpuno i opravdano i kod mojih kolega ko gubi, stvarno uvijek ima pravo da se ljuti. Ja sam se u tom trenutku, to je negde bilo meni možda najteže. Kad sam se vratila, onda sam u par dana shvatila koliko imam lepih komentara, koliko je ta pesma zaživela, koliko je na nekim takmičenjima deca biraju kao nešto čime žele da se predstave. To je zapravo za mene najveći uspeh. A u tom trenutku je bio je smak sveta, definitivno, kako nije makar top 10. Mislim, to je... Ajmo da popuniš leksiko na našu klupu i da te pitam, skoro sam gledala jedno takmičenje i devojka je otpevala Krunu veoma, veoma dobro. Ja ne znam kakav ti utisak imaš kada biraju da pevaju tvoje pesme na tim takmičenjima.
A meni je, ja sam to želela, to mi je onako, pogotovo kada je mlađa publika u pitanju. Kada neko želi da pokaže u stvari kakav glas ima, jel onda bira tu pesmu. I bira i obradu, često produži dalje. Da, i to sam, da, to sam. Pa meni su uvek interesantne obrade kada ženski izvođač peva neku mušku numeru. To mi je uvek bilo posebno. Hoće biti obrada i dalje? Biće, sigurno. Dobro. Dobro, za početak leksikona, nešto za početak. Ja nikad nisam mogla. Stvarno? Ajmo onda brzinski. Imaš li nadimak? Pa imam, da. Imam ih više. Ne znam, uglavnom... Nancy. Pa da, iz imena, nešto tako, Neco, Neno, eto, to je negde. Dobro, koliko si visoka? 176. I sada koliko si teška? Da, smijem to da kažem. 50-ak. Ne, 49 kilo. Stvarno? Da. Pa ti si carica. Ko ti je najbolja drugarica? Pa, bez obzira na stvarno svoje drugarice, prijateljice, a moja drugarica najbolja je moja sestra, tako da moja starija sestra je definitivno moj najbolji prijatelj. Aha. Nisi se niko ljutiti. Kako se zove? Jelena. Jelena. Drug? Ko ti je najbolji drug? Moj tata. To vidiš. Kakav si bila đak u školi? Bila sam Vukovac, bila sam Štreber. Da. I u muzičkoj školi, i u... Osnovno je i u srednjoj muzičkoj, i u gimnaziji, i na fakultetu. Uvijek sam bila štreba. Koji ti je bio omiljeni predmet? U osnovnoj školi? Pa bilo ih je više, stvarno. Negde kod mene uvijek bio fokus i kad sam upisala osnovnu muzičku školu u drugom razredu osnovne, imala sam koliko 6-7 godina, ranije sam dosta krenula, uvijek sam znala da put vodi ka tome da ja... Idem ka toj muzičkoj akademiji, šta god to značilo u tom trenutku, nisam baš i znala šta znači. Ali volela sam i matematiku i hemiju sam volela dosta u 7. razredu, da. Ko bi rekao, ja hemiju baš nisam volela, pa sad kad mi kažeš da si volela, okej. Šta si želela da budeš kada odrastiš? Pa uvek sam znala da će to biti muzika na ovaj ili onaj način. Nekada je klavir bio više onako, odnosno u samom startu, želela sam da sviram i da to bude negde moja. Bila sam dosta stidljiva. I cilj mi je negde bio da mogu sutradan sebi da napravim i pesmu i da mogu da sviram, da pratim, da bude muzičar, eto sad kom će to pravcu da ode, nisam znala da će biti baš ovako. Kaže ovako, leksikon, koju modnu kombinaciju najviše voliš? Casual, sportsku, odelo ili haljina? Uvijek je ta opuštenija varijanta kod mene. Volim sve, ali ako biram nešto u čemu sam najčešće, to je ovako nešto. Casual. Da, tako. Odlično. Koju frizuru najviše voliš? Kosa u repi ili pletenica? Puštena kosa je najlepša, lokne ili ništa od toga? Pa puštena kosa uvijek. Najlepša? Da, definitivno. Tebi je to zaštitni znak, definitivno. Koga bi voljela da povedeš na pusto ostrvo? Mamu, drugaricu ili simpatiju? Pa gde ću ja sad bez moje male devojčice i mog supruga, ne idem nigde. I simpatije. Koje godine ste se upoznali? Upoznali smo se mnogo pre toga, znači 2018. godine. Dobro, kad ti je postao simpatija? Pa odmah. Eto, znači 2000... Zamisli da je ovo 2017. godine i da ti kao simpatiju, znaš ono, pa tako popunjaš. Kada si posljednji put plakala, može i od sreće. Pa dobro, to sad u ovom trenutku se vrlo često desi. Zbog Anke. Tako je, da. Pa mislim, od sreće, vrlo često kada vam se desi tako nešto i ne znate da je to toliko snažno. Divno. Omiljeni glumac ili glumica, evo da ti skratim uku. Glumac, pa Tom Hanks. Tom Cruise, Tom. Svi Tomovi. Svi Tomovi. Odlično. Da kojim slučajem imaš vreme plov mašinu? U koje vreme bi se vratila? Koje vreme bi se vratila? Pa definitivno bih voljela da sam stvarala i mogla da se bavim muziku u nekom prošlom vremenu. To definitivno. I mislim, koliko god kažu, danas je mlađima lakše, danas imate YouTube, danas imate društvene mreže i ako postajete vidljivi i dostupni svima, ja mislim da je to mnogo teže zato što toliko toga ima i toliko manje zemlja, više pevača, mislim da svi... kad porastu žele da budu pevači i to je sad postao veliki ozbiljan problem zato što negde i na sad je svima i televizija složit ćeš se sa mnom dostupna, to nekada nije bilo tako, morao si mnogo da radiš i da vrediš da bi
se pojavio negdje. Ali ti ćeš i raditi i vrediti, to je dobro s tvoje strane, to je sigurno. Šta misliš o vlasniku Leksikona, to jest o meni? Tebi sve najbolje i sve najlepše i hvala ti što si me pozvala. Prvo sam srećna što sada sam kod tebe u emisiji, jer tvoj glas je svima dobro poznat, ali sad ovako mi je posebno, iskreno, kako smo pričale, niko nas nije video. Tako je, samo na radiju, da. I bilo nam je mnogo lakše, ali mi je stvarno zadovoljstvo. I sluša, misliš da nas sada slušaju? Daj Bože. Sad nas i vide i slušaju. E, dobro, znam da nas sigurno slušaju. Mnogo ti hvala što si bila ovako kao Nevena Ivanović. Ne, ti si u stvari... Tako je, ja sam Ivanović, da. U ličnoj karti. U ličnoj karti, da. Pa super. Pitanje za kraj, pitanje svih pitanja. Da li Anka ima tvoje lepe oči? Pa, svi me to pitaju, ali svi imamo plave oči. Bravo. I u moje porodici i kod mog supruga, tako da je moralo to... Znači, nikoli ni tvoje. Tako je, tako je, svi imamo plave oči. To će biti jedna lepotica. Mislim, to će se samo tako moći da se razvija. I hvala ti mnogo. Ovdje imamo jednu poruku za kraj, to ćeš posle emisije ostaviti. I hvala ti mnogo što si izdvojila subotu. Znam da Nevena Božović je naravno sad je mama jedne bebice, pa ne može ona sad da bude ovdje sve vreme. Ona mora sad da ide na svoje prvenstvene obaveze, što se kaže. I želim da dođeš kad budeš nastupala. Želim ti jedan veliki koncert. Znaš da je red na to? Pa jest, da. Radim na tome. Sad nadam se da će se to... Eto, nije neka žurba, iskreno, kad se to desi, voljela bih da budem kompletno onako sigurna i zadovoljna, tako da imaš dosta posla. Dobro. Ali idemo ka tome. Idemo ka tome i ja te podržavam i sve što treba ja ću da kažem, da znaš. Hvala puno. Hvala mnogo još jednom.